Nalazim se u kabinetu ministra financija koji mi je neposredno pred početak ovog razgovora rekao da je ovde maltene spavao prethodnih dana. Ministre, hvala što govorite za Vesti prve televizije. Evo ova tabla, sada je trenutno prazna, međutim listovi prethodni su puni vaših dogovora, svega onoga što ste uradili. Ajte odmah da vas pitam na početku. Ako ste rekli da je polovina našeg budžeta utrošena na ovaj paket, da li ćemo onda imati novca da prosto budemo likvidni i narednih meseci i za ostatak godine? Objasnite nam to, to je velika nedoumica. Hoću, najpre, dobrodošli u moj kabinet. Jeste, ovde smo nekoliko dana, nekoliko noći proveli svi zajedno ovde u Ministarstvu financija. Dosta kolega nam je pomagalo. Ali odmah da odgovorim, dakle, evo i nacrtaću svima da znaju. Dakle, vrednost ovog paketa je 608,3 milijardi dinara. 608,3 milijardi dinara. Četiri su dela svega toga, kao što znate, mere poreske politike. Imate direktnu pomoć zaposlenima. Imate garantnu šemu. I imate pomoć svakom punoletnom građaninu, dakle svakom onom iznad... Famoznih, evo stavit ću to tako da bude, famoznih 100 evra, u stvari veoma važnih 100 evra. Ajmo od početka. Dakle, mere poreske politike se odnose na odlaganje plaćanja poreza. Tako je. Odlaganje plaćanja, dakle, sve ove mere, kao što vidite, imaju dva cilja, najvažnija. Da očuvamo svako radno mesto, dakle, da očuvamo dostignuti nivo zaposlenosti i s druge strane, da pomognemo onima kojima je naša pomoć najpotrebnija, koji su najviše i pogođeni ovom krizom. Dakle, preduzetnici, mikro, mala, srednje preduzeća u privatnom sektoru. Zašto ova prva mera? Najveći broj privrednika nam se javio i rekao je, gledajte, mi želimo da zadržimo naše zaposlene, ali nemamo novca pošto je kriza, nemamo promet, nemamo novca da platimo i poreze i doprinose i da im platimo plate. Mi kažemo, dobro ako je tako, platite vi plate vašim zaposlenima, a mi ćemo kao država da preuzmemo taj teret poreza i doprinosa u naredna 3 meseca, vi ćete to isplatiti od januara 2021. ali u ovom trenutku. Ne plaćate poreze i doprinose na zarade, ne plaćate akontaciju poreza na dobit, što je takođe bio zahtev privrednika. Mi ćemo to preuzeti na sebe, a vi, molim vas, zadržite svoje zaposlene i isplatite zarade njima u neto iznosu. Ova prva mera ovde, vrednost te mere 160 milijardi. 161 milijarda dinara. Dakle, mi ćemo napraviti nedostatak novca u budžetu u naredna 3 meseca upravo u ovom iznosu, jer nećemo imati prihoda u budžetu, ali ćemo mi prepakivanjem našeg budžeta, štednjom s jedne ili sa druge strane... Znači nešto će ispaštati neminovno? Nešto će morate da ispašta neminovno, ali gledajte, zato vi definišete prioritete. Dakle, nama je prioritet da prođemo krizu, nama je prioritet da nam naša ekonomija ostane što manje oštećena, ako tako mogu da se izrazim, ovom krizom, da dan posle pandemije koronavirusa, krenemo odmah još brže da se razvijemo. Moram da vam kažem, Filipe, samo da ne zaboravite, nekako je to prošlo juče, da ljudi nisu primetili. Nama je stopa rasta u januaru mesecu, 6,5% bila. Juče je Zavod za statistiku izašao sa podatkom da nam je industrijska proizvodnja 7,6% ovog februara veća nego u istom periodu prošle godine. I to je sad sastavno. Znači, to je samo pre par nedelja. Naša ekonomija je bila ekonomija koja se brzo razvija, koja ide jasnim putem napred. Hoćemo da kroz ove mere, dan posle ove pandemije, nastavimo u što kraćem vremenskom periodu, naravno treba vreme da se malo sve oporavi, ali da sa što manje štete ekonomija izađe odavde. Dakle, da sačuvamo proizvodne kapacitete, da sačuvamo privredu i da sačuvamo radna mesta. Ajde budemo konkretni. Većina radnih mesta sada je stopirana, prosto nema potrebe za određenim zanimanjima. Ako recimo jedan frizer zarađuje 50.000 dinara, država plaća minimalac, ostatak, da li je obavezan da plati njegov gazda ili vi kao državno to ne... Sjajno ste pitanje postavili, pogledajte, to je upravo druga vrsta pomoći. Dakle, kad kažem direktna pomoć zaposlenima, ovde mislim na preduzetnike, one koji su paušalci, one koji ostvaruju stvarni prihod, mikro, mala i srednja preduzeća, tu su i frizeri, i krojači, i obućari, i kozmetički saloni, i vlasnici teretana. Dakle, svi ti male zanatlije ili da kažem ljudi koji su apsolutno najviše pogođeni, dakle, pazite sad, prva mera kaže ne morate da plaćate poreze doprinose na zarade. Druga mera, ako nemate novca, država će vam dati 3 puta minimalna zarada.
Dakle, mi ćemo uplatiti svakom zaposlenom. Inače, ovde je više od 900.000 ljudi. Dakle, preduzetnici, mikro, mala, srednje preduzeće, skoro milion ljudi. Što je trećina radne snage? Trećina, pa malo manje od toga. Mm-hmm. Dakle, to je 750 evra svakom od zaposlenih na račun, ako primaju platu umeđu vremenu. To je sjajno. Dakle, ovo je naša dodatna pomoć. Imate, recimo, privatne vrtiće u Beogradu, ako se ne varam, koji sad trenutno ne rade, vlasnici nemaju dakle da plate. Nemojte da otpuštate, to je moja poruka. Evo, država će za ova tri meseca platiti minimalnu zaradu za njih. Šta je sa velikim firmama? A vi, samo da vam kažem, a vi ukoliko imate novca, dakle imate firme i mala i srednje preduzeća koji imaju novca, plaćaju zaposlene, mi ćemo i njima dodatno, dakle, dati mogućnost pomoći, jer ceo ovaj paket ovde je napravljen tako da s jedne strane pokaže koliko je država jaka. Mi smo teške mere sproveli, sada smo potpuno stabilni. To je razlika Srbije u odnosu na druge zemlje, veliki broj drugih zemalja. Dakle, nama je javni dug pod kontrolom, imamo suficit u budžetu 4 godine za redom, dakle, ozbiljnom, odgovornom ekonomskom politikom. Došli smo u situaciju da možemo 5,1 milijardu evra ili 6,8,3 milijarde dinara da upumpamo u privredu, da podržimo privredu kada je kriza kao što je sada, da što lakše prođemo. Šta je sa velikim privrednicima, sa velikim preduzećima? Baš gostujući na prvoj pre nekoliko dana, predsednik je pominjao njih, ali imamo li neke detalje kako ćete njima pomoći? Po pitanju velikih preduzeća imate deo državne pomoći koji se odnosi upravo na velika preduzeća koja su donela rešenje o prekidu rada. To je veoma važno, dakle njima ćemo pomoći sa 50% minimalne zarade za one zaposlene za koje je doneseno rešenje o prekidu rada. To su upravo ta velika preduzeća koja su pogođena krizom. Dakle, ceo plan je koncipiran tako da pomognete onima, kao što sam na početku i rekao, kojima je pomoć najpotrebnija. Zašto 50% minimalne zarade? Po članu Zakona o radu 116 i 117 obavezan je poslodavac da isplaćuje minimum 60% prosečne 12-mesečne bruto zarade. Tom zaposlenom mi ćemo dodati još 50%, tako da sa te strane opet izlazimo u susret svim preduzećima. Jasno, garantna šema. Garantna šema, sjajna stvar, dakle 264 MLRD, milijardi dinara, 2,2 milijarde evra. Dakle, ovo su mere, ove prve dve mere koje se odnose na to da pomognete da se zaposleni zadrže i da dobiju platu, dakle da preživimo ovu krizu što je lakše moguće. Ovo je masivna podrška, ova garantna šema, dakle masivna podrška likvidnosti upravo tih malih srednjih preduzeća, preduzetnika. Država garantuje 2 milijarde evra kredita plus 200 miliona evra preko fonda za razvoj. Dakle, hoćemo da upumpamo taj novac za obrtna sredstva, za likvidnost tim malim preduzećima. Kažem da ovaj novac koji im nedostaje sada, pošto ne rade ili rade u manjem obimu, da ga dobiju. To su krediti koji su veoma povoljni. Fond za razvoj 1% će biti kamatna stopa, 9 do 6 meseci će biti grace period. Slično će biti i za ove garantne šeme kroz poslovni banak. Da li će dakle, procedura biti masivno, pojednostavljena, ministre, za sve ovo? To mi ćemo u roku desetak dana da znate. Kada smo razmišljali i kada kažete nismo spavali. Nismo spavali iz više razloga. Jedno je bilo koncipirati ove mere. Ali najvažnije je bilo da smo koncipirali mere koje možemo i da sprovedemo. Dakle, što brže. Što brže i što jednostavnije. Tako da sa te strane u narednih desetak dana izlazimo sa celokupnim okvirom, pravnim okvirom na sednici vlade, koji će biti, da kažem, usmerenje na koji način prolazimo kroz sve ovo. Sve ove znamo kako ćemo da uradimo, ali mislim da je važna reakcija privrednika koji, mislim da smo najoptimističnije očekivanja privrednika prevazišli sa ovakvim programom. I konačno, ako hoćete da se koncentrišemo i na ovih 100 evra, dakle, ovo je negde oko 70 milijardi dinara. Zašto ste se odlučili na ovo? Da li je suština da se podigne potrošnja? Jer ono što svi pitaju, a što građanima nije baš logično. Zašto da 100 evra dobije i neko ko zarađuje 30.000 i neko ko zarađuje 300.000 dinara? Imate tu više aspekata ovog programa. Dakle, ova tri dela ste razumeli. Ovde želimo da pokažemo jednu solidarnost. Da svi budemo jedinstveni. Da država na osnovu novca koji ima pomogne svim građanima koji su punoletni, dakle svima podjednako od 18 godina pa do naših najstarijih sugrađana. Da svi podelimo zajedno ono što smo zaradili kako bismo sa više optimizma, sa više pažnje na neki način kroz ovu krizu i prošli. Jer sve nas,
na jedan ili na drugi način ova kriza pogađa. Tako da sa te strane mislim da je to pravedno, mislim da je to pokazuje jednu našu želju za, kažem, jedinstvenošću, da budemo jedinstveni, solidarni i na kraju apsolutno ste u pravu. Ovih 100 evra će građani potrošiti. Dakle, to će opet ući u prodavnice, to znači da će neko kupiti nešto. Ako neko kupuje, neko mora to da proizvede, a taj koji proizvodi sada možda ne proizvodi zbog krize, tako da pokrećete taj, da kažem, proizvodni ciklus i vraćate privredu na zdrave noge. Dakle, sve ima ekonomski razlog, svaka od ovih mera. I s druge strane, kada pogledate, da, ovo je negde približno jedna polovina našeg godišnjeg budžeta ili ti tačno 11% našeg BDP-a. Kako ćemo ostatak godine? Da vam kažem, ako smo veoma mali broj zemalja na svetu, kada pogledate u odnosu na njihov BDP, ima ovako masivan program. Zato što je mali broj zemalja tako stabilan i jak kao što smo mi sada. I to je veoma važno, građani to mora da razumaju. Borili smo se za finansijsku stabilnost odgovornom ekonomskom politikom, dobili smo je, evo pokazujemo kako kroz tu odgovornu politiku možemo da pomognemo svima kada je kriza. Jer na kraju krajeva tu i vidite koliko ste jaki. Dobro, lavinu komentara je izazvalo vaše obraćanje juče, tačnije njegov početak, kada ste rekli da je predsednik, između ostalog, trebalo sa vama da predstavi ovaj plan, da se ne osjeća dobro. Znam da ste u stalnom kontaktu, kako se on osjeća danas? Pa nije mu lako. Dakle, Filipe, vi sami znate koliko je uneo sebe u sve ovo što se dešava u našoj zemlji. Prati i onaj medicinski deo borbe protiv, zdravstveni deo borbe protiv koronavirusa. On je predsednik i ovog radnog tela koji se odnosi na ekonomiju. On sam ima svoje zdravstvene probleme koji nisu vezani za koronu. Tako da od tog umora i od svega nije čudo. Ja mu samo želim što pre da se oporavi. Rekao je danas, sutra će ponovo da se obrati javnosti. Neka se malo odmori pa guramo dalje. Veliko hvala, ministar Mali govorio i nacrtao mere Vlade Republike Srbije u borbi protiv COVID-19.